dan. Dobar dan, gospođice, mogu li da vam pomognem? Da, tražim nekog ljubimca za mene. Dođite ovamo. Imamo divnu mačku. Wow, kako je slatka, kako se zove? Zove se Bela. Bela, dođi, Bela. Smijem li da je mazim? Naravno da smijete. Vidio, to je slatka. Ona obožava svoj krevetić. I bez njega ne može da živi koliko ga voli. Dobro. I ova kuca je slatka. To je Reki. Što je slatka. Kako je medena. A imamo i konje. Ovo je Sunčica. I divan žuti konj. On dolazi sa planine pobesnela kobila. Našli su ga najbolji lovci. Wow, sigurno jako skup. A ovo je ovaj divan ljubičasti konj. Je nađen u šumi. Prelep je. Pravo da vam kažem divan. Ovo je još jedna Bela. Ona nađe na divnoj livadi. Verujte mi, ali je poni. A ja tražim pravog konja ako imate. A ovaj jedan mali konj kako je mršav i suv. To je konj od Pepeljuge. Od Pepeljuge. Znate li vi ko je Pepeljuga? Najpoznatija princeza? Da. Wow. Mogu li da ga jašem? Naravno da možeš. Wow, kako lijepo. Dobro. Sve životinje mi se jako sviđaju, ali ne mogu da ih kupim. Treba mi pomoć da izaberem. Ja bih vam preporučila kucu. Ali znam. U stvari ne. Da li neko od vas, mališana, može da mi pomogne? Kog ljubimca da izaberem? Kucu, Macu, konjića, drugog ljubičicu, Belu ili Pepeljuginog ponija. Koga da izaberem? Ako zna. Pišite mi, deco, u komentarima. Pozdrav!